dobrodošli u naš novi video. Bananice. Danas otvaramo bananice i iznenađenja iz Pertinija. Odmah ću da počnem da ih jedem. Odavno nismo bili u Pertiniju i otići ćemo, nadam se, veoma uskoro. Ukoliko ste zapazili moju majicu da me je malo nakvasila vodom, a mene stvarno mrzi da idem sad preslepom. To je voda, osušit će se, nema veze. Ja otvaram jednu, Ema otvara dve, Gina nam je otišla posjeti kod bake, tako da možemo da krenemo. Da. Prvo, ajde mama, začnemo. Prvo ja, hajde da vidimo čemu se ovdje radi. Mama, gledaj, čekaj, vidiš što je ovdje imaš rupu neku. Pronaći tu neku rupu i onda ćeš tako otvoriti. Evo ga. Vidimo kako se ovo otvara. Čini mi se da ovdje. Evo, kao prava banana. I ovdje imamo neke vrećice iznenađenja. Šta je ovo? Ne znam, možda će nam trebati. Čekaj da vidimo. Imamo još jednu vrećicu iznenađenja i papirić. Ovdje je dodatak, ovdje je životinja. Da vidimo. Jao, ovdje imamo puno životinjica. I ovdje imamo neke retke životinjice. Pa, da vidimo. Koju hoćeš retku? Da li je to retka? Ne, ali meni se sviđa ovaj unicorn. Voljela bih da dobijem njega. A inače od ovih retkih, pa voljela bih da dobijem možda ovog zeku ovdje. Krećem za otvaranjem da vidimo šta sam dobila. Mama, prvo otvori dodatak. Ovdje ne piše šta su dodaci, nema veze. To je Ovdje iznenađenje. ima 2 dodatka. Ne znam. Ja ću. Opa! Dobila si, šta je ovo? Dobila sam, čini mi se da je ovo tacos. Tacos, šta je tako? Da, to je meksička hrana. Opa! I ovo, pa Kukuruz. dobila sam neki kukuruz. Ovo mi se čini da je hrana za mog ljubimca. Hej, Da. a gdje je ono malo plastično? Mislim da je to za čuvanje hrane. Ne znam zašto. Mama, daj, izvali. Stavit ćemo hranu tu. Ja ne znam šta je. Evo i ovdje hrana. Čekaj da vidim. Nekog sam dobila sa rogićima, puno rogića. Morat ću da otvorim, ne znam. Kako si dobila ovu? Dobila sam Irvasa, drugari, vidite ga kako sam sladak. Da vidim. A on se zove Uradir, Ura Irvas. Ura. Ura! Pa ti baš nas podsjećaš na novogodišnje praznike. Ja obožavam novu godinu. Onda sad sam već velika i onda mi niko ne kupuje poklone, a volim da dobijem paketiće, pa ja kupim Emiđini paketiće, a u stvari kao da sam ja ju kupila pravim sebi. I tako. I ovdje imamo neke cirkončiće. Pa vidjet ću šta ću da ukrasim njima. Hajde, Ema, ti si na redu. Dok ja nahranim ovog mog Irvasa. Pa neću ja baš ovog crvenog, to ću ovo. Ovo je već malo skinut, tako da ću nekako. Hej, ja imam ovdje još nešto. Ajde da vidimo. Sad sam videla. Bilo je sakriveno iz onog papirića. Jao, sad mi je Mama, čekaj, jasno. daj, Ja. Čekaj, da ti pokažem. Ideš ovako ovdje. I gledaj kuticu. Opa. Čekaj, ovo ideš. Da ti namestim. Ne vidite, drugari, šta radiš.
Ovako uzmemo, tako. I ovo ispred. Na vezi tamo dok namestim. Evo ga. I ovo ne možeš negdje dokači. I onda ovo ovako visi. A da. Nisam znala. A ovdje možemo da sakrijemo neke slatkiše ili tako nešto. Mama, poklanjam ti ga, to je za tebe igračka. Nisi imao igračka od sve dok nisi Pa porasla. hvala, Emilija. Pa Ne ti znam si ga kako- stvarno. Ne znam kako bi mi ga poklonila da ti ga ja nisam kupila. Krećemo. Evo, već sam počela da Šalim se, otvorim. naravno. Ali ovako ćemo da ostavimo od igraca. Ja se odmah. A to mi se čini veoma interesantnom bojom. Kako nisam odabrala to? Isto mi se otvara, tako da ga otvorim. Hej, pa ovdje je bio i stiker mog Irvasa. Možda ću naći još nešto. Evo, otvorila sam ga. Opet onaj štončić. Ako neko zna zašto služe ovo, javite nam, pišite nam u komentaru jer ja stvarno ne znam čemu ovo služi, a imaju u svakoj banani. Čak neki rogovi, daj. Neki rogovi. Dobro. Mali. Ja ću naravno opet da pogledam da ima. Evo. Prvo ću ovo da otvorim kesu. Ali prvo ću da vam pokažem koje bi voljela da dobijem. Znači ovdje su retki. A ovdje su obični. A ja od običnih bih htjela da dobijem, ja mislim da sam dobila sad ovog glavića. Tog glavića. A htjela bi da dobijem ovu smašnicu. Ovu gore rozu. Tako vam sviđa. Pa dobro, ti imaš dve šanse da dobiješ. Od retkih bi htjela, ajde ovog. Pa hajde da vidimo. Čekaj, prvo ću da otvorim naravno ovo. Koliko je teško. Opa. Ja sam dobila ovako. I odmah ću da okačim. Pa bit će da si dobila nekog ljubičastog. Da, rekla bih da sam ovog i ovog. Hajde da vidimo. Ja ću zadnjeg ljubimca, hoće da mi to bude iznenađenje. Koliko je ovo? Hrana. Hrani, stikeri. Mama vam nije pokazala stikere, ali ja hoću moje da mu pokažem. A od hrane sam dobila plavi kukuruz i grošće. Sada, Hajde da vidimo tog ljubimca. koliko težak ljubimac da se otoči. Ali ostalo nije. To je lako. Ja, neko sad ljubičastu kosu. Mislim da sam dobila retkog. Daj brzo. Nisi, dobila si Patriciju Poni. Patriciju Poni. Pokaži drugarima. Pokaži. Ovo je drugari Patricija. Čekaj. Mama mora nešto da ti pokažem, ali gledaj. Ne može. Može. Vidiš? Ali dobro, to mislim da nije za to. Odmah ću da ga okačim, daj. Mama, to ćemo zajedno. Da, samo da skinem foliju. Dobro. A ti to zakači. Ne, čekat ću. To ćemo zajedno, ostavi ga tu. Evo ga. Kačite ovako, odvojite ovo. Gurnete, vidite ovo dole, gurnete ga to ovako. Gurnete ga. Ovo lepo ga zakačite da ne bi otpalo. Samo da stavim mog ljubimca. Bože. Mama, čekaj, ovo nećeš. A, znam, ovdje stavljamo onu hranu. Vidimo.
sve. Evo, ja ću ga ovdje. Čekaj da ih pogledamo. I uskoro će im se pridružiti i treći drugar. Ajde. Ja ću jednu, a ti drugu stranu. I opet nam je stiglo ovo. Ali sad... To je to. Bez veze. Ovaj put ćemo odmah otvarati, nećemo uopšte gledati u pust. I odmah idemo na ljubimca. Odmah. Mislim da... Jao, kako je slatka. Da, mislim da sam dobila retkog. Nisi. Dobila si onu što si rekla sa mašnicom. Nije sa mašnicom, ali... Jeste! Pri Sicilija papi nije sa mašnicom, to su uši i to je mala kuca. Pokaži drugarima. Preslatka je ovdje ima bilo. Liniju Ima zelenu. plavu lijanu. A sad ćemo da otvorimo, znate li šta, hranu. A ja ću prvi put probati da namestim ovo. Fokusaj. Malo će ti biti teško. Ali vidiš da ne mogu baš i ja da zakačim, a kamoli ti. Uspela li si? Jesam. Ovaj put smo dobili drugačije drugari. Ovaj put smo dobili, gledajte, ovo. I dobili smo. Evo je naša ekipica. Ćao društvance. Ovaj put smo dobili drugo. Svako ima različitu hranu, Ema, zašto to čudi? Jao. Ispod ti je A novi. vi drugari, pišite nam Ne treba. koja vam se igračkica najviše sviđala i koja vam je omiljena prodavnica igračaka. Nama je, kako se on baš zove? Pa mi idemo samo u Pertini. Pertina. Pertini. Trenutno nam je omiljena Pertini i sve igračkice kupujemo tamo. Mada uvek kupujemo i na drugim mjestima ako nam se posviđa nešto posebno. Tako da... Ovaj put snimao jedan video. Mogu li da kažem koji? Da bude iznenađenje. Biće iznenađenje. A mami. Ne, bit će iznenađenje. A vi drugari, ostanite Nešto u sa nama. prodavnici. Nešto. Čuti, iznenađenje. A Kupovat ćemo vama, nešto. ako se sviđa ovaj video, Lajkujte ga, subscribe-te se na naš YouTube kanal, kliknite zvonce na notifikacije, šerite ovaj video, komentarišite ga, a mi se družimo u nekom. prijavite se na Ema i Gigi kanal, a mi se vidimo u nekim sljedećih videa. Ćao! Ćao svima! Ćao!